Lajkaj ovaj video ako želiš vratiti stari akaunt. Pozdrav šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Danas, kao što možete vidjeti samog naslova, igramo Clash Royale. Zašto? Zato što sam vratio svoj stari akaunt jako davno kad se ja igrao Clash Royale. Uglavnom, bit će zanimljiv jako video, tako da lajkajte video, zašnitite subscribe, uključite sve notifikacije jer svaki dan izlaze videi. A vi šnitri moji, nemojte zaboraviti da u opisu samog videa imate link Instagrama, tako da me zapratite i tamo je giveaway od 20 Brawl Passeva u gift card. Naravno, tako da trk brzo na Instagram i naravno, možete naručiti ove brutalne dukse. Hvala svima na ogromnoj podršci, vidio sam da vam se sviđa jer nenormalno vas puno naruče ovakve dukse. Tagirajte me na Instagramu kad vam stigne, a mi šnitri moji, idemo u video. Evo na šnitri moji u samom videu, znači KC i Clash Royale, jako zanimljivo, jel tako? Uglavnom, o čemu se radi? Slučajno sam došao na ideju da vratim svoj stari Clash Royale account. Zapravo, htio sam probat, nisam znao šta mi se dešava sa accountom. Ja nisam vjerovao u početku, ali šnitri moj, ja sam vratio svoj stari account kako sam igrao prije. Bio sam 10 arena, mislim da sam i još uvijek 10 arena. Vidim da se tu došlo mnogo ovih stvari, ja ne znam, jer ja tu dobijam to. Nisam ništa kliko, znači nisam ništa radio. Imamo 3500 trofeja, što je jako puno, zapravo nije ni malo trofeja. Znači, bio sam dobar. Vidit ćete moj jako glupi deck s kojim sam igrao. 500 gemova zapravo nije ni puno para. Tako da ako... free box. Ajde, otvorimo. Tako da, šnitri moji, razumijete me, možda ćemo i otvarat kutije ovdje. Dobili smo novog, novu karticu. Budete vidjeli, ja ću vam pokazati sad deck s kim sam igrao i šta mi onak najdraže u ovoj igrici bilo u karticama. Uglavnom, vidio sam da možemo klan raditi. Ako želite da napravim klan u Clash Royale, pišite dolje u komentaru. Ne znam koliko vas igra još taj tu igricu. Imamo ovaj deck sa Hog Riderom i ovom, kak se zove, Pekom. Imamo, znači, Vizar. To su mi bili jedni od najdražih kartica, tako da sam to koristio. Najviše sam to koristio. Iskreno vam kažem, di sam to vidio, zašto sam igrao, nemam pojma. Tako da ćemo igrati sa ovim glupim dekom. Ja se nadam da je, ne znam. Pišite mi dolje u komentaru s kojim dekom da sljedeći put igram ako budete podržali video. Ja ću snimit još Clash Royale. Evo na štitri moji u prvom gameu, znači arena 11, znači bit će zanimljivo. Šta trebam bacat, nemam pojma. Zapravo ja ću bacit, šta bi mogao bacit. Bacit ćemo ove i bacit ćemo ovdje. Tu negdje bi ja bacio ovog Electro Wizarda, tako da nam stopa ovog Hog Ridera. Imamo Peku, pričekat ćemo za Peku. Pa ćemo onda Peku poslati. Mislim da sam ja sad njega. Tu ćemo mi na Valkiru sad bacit jednu Peku. Odmah Pekica jedna, znači nema zezancije. Zap za ove. Ma dobro je, opušteno, legendo. Idemo brzo ove baciti arčere. Tako da šnitri moji, ako baci, evo, kao što se rekao, ove skeletone, tako da moji arčeri to mogu brzo poubijat. Iskreno ne znam kako se igra toliko Clash Royale. Znači igram doslovno kak sam prije igrao. Zaboravio sam čak kak se iz ovu kartice neke. Ako moja Peka lupi jednom, GG. GG lupit će dva put. On pada, ljudi, ali ja ću njemu Hog Ridera odmah poslat. I odmah ću mu tu baciti poison. Vjerovatno, to je to. Ma, to je to. Ja mislim da, ma ja se njega uništio. Znači, nemoj men zezat da ću ja prvi game, ja ću izdominirat. Razumiješ me, ja ću izdominirat. Znači ništa, sad čekamo eliksire da nam se eliksiri na punu. Razumijete me, da dobijemo ovu Peku. E sad, opet ćemo mu bacit Wizarda. A neš ti meni sa Hogićem. Pa joj, šta si ti mislio Hog? Ma šta će meni ovog kad ja imam Electro Wizarda? E, bilo bi fora sada da imamo Peku da mogu gore pustiti. Ali nema veze, opet ćemo mu isto pustiti sve. Zapravo neću, pustit ću mu ovoga. Opa, loše, to jako je odigrao loše. Ljudi moji, on je jako ovo loše odigrao. Stvarno loše lik igra. Kako on može biti? Vidi ovo. Ne, on stvarno loše igra. Ljudi moji, pa ovaj lik nema pojma igrat. Aha. Ovo je Wizard. Kako ja volim Wizarda. Kad on njemu toliko uništi, znači, vidi ovo, ja ću njega skroz. Sad ćemo polako, gledajte sad ovo, ja mislim da mu mogu veći Peku poslat. Poslat ću još ovog Electro Wizarda, čisto da se ima, pošto sad idu ovi super eliksiri, znači odmah se brže pune. Nema zezancije, pustit ću još i poison ispod Peke, čisto da ne bude, bacit će sigurno sad one, ma neće stići bacit, šta ja pričam, jesu ja lud, ali ja sam šnitri, moj prvi game vino nakon pa dobri sigurno na 5-6 godina, nisam igrao ovu igricu. Imamo 23.000, gled, možemo voutat igricu, evo submit, so good game. Uglavnom, ja sad ne znam šta je ovo, choice, aha, znači ovo možemo izabrati reward koji ćemo uzeti, ajmo uzeti onda ove gobline.
Hajde, de. Dalje, znači idemo ove. Au, imamo tu puno za otvorit. Hajde da otvorim. Dobili smo epic. Nice, okej. Imamo dalje. Imamo 4, logično, za Hog Ridera. Poću Hog Ridera na max. To mi je bila uvijek velika želja. Tako da imamo puno za otvorit. Okej, koji je sad ovaj lik? I sad da uzmem ovog lika desno, ili da uzmem... Ma ne, uzet ćemo ove gobline. Čisto zato što znam gobline, goblin barrel, da su dobri. E sad, šta ćemo tu uzet? Uzet ćemo... Ja bi uzet rađe ovog bombera, jer je bomber jako dobar. Imamo tu ovu golden chest imamo. Idemo dalje. Znači, dobili smo 162. Dobro, idemo dalje. Šta je ovo? Ovo je, ne znam, kartice. Ovo nemam pojma, ovo je znam Tesla. Bio... Brutalno, ok, imamo tu sad Graveyard ili Valkyriju, ja ću uzeti Valkyriju pošto je Valkyrie prejaka kartica. Pre tanki je šnitri moj, ona je baš tanki i velik damage deala. Uzet ću vješticu pošto je vještica isto brutalna. Imamo dalje, gledajte ovo koliko mi imamo barbarijance, može. Vidite, već se još uvijek se sjećam kak se zovu kartice, još uvijek se sjećam. Znači ovo su Fire Spirits, barbarijansi, dobro ovo sad mogu lagano čitat, Ice Golem i to je to. Da vidimo šta će, šta bi tu mogli uzeti, hoćemo uzeti Barbarian's Hut ili ćemo uzeti ove. Ajmo ovo uzeti, Barbarian Battle Ram, može, 600 golda, može, coinsa. Ok, sad, hoćemo golema uzeti ili ćemo uzeti ove, uzet ćemo golema, golem je dobar. 50 gema, može. Inače, šnitri moji, ako niste znali, možete koristiti supporta Creator God u Clash Royale, budem vam pokazao. Vidio ovo Heal Spirits, šta je ono bilo? Ali obožavam ovaj balun. Znači ovaj balun mi je nešto najjače. Koliko damage može napraviti. Znači to je nevjerovatno. Legendary chest. I koji ćemo legendary kartice dobiti. Molim te nešto novo. Dobili smo witch. Night witch. Nice. Okej. Dobili smo prvu legendary karticu. Idemo dalje. Štitri moji u drugom gemu, znači ovo je Arena 12, ja ne znam zakaj nas tak baca, aha, zato što je on Arena 12, e šta ćemo mi sad napraviti, čekat ćemo njegov potez, jer ja iskreno nemam pojma šta je moglo, ništa, bacamo ovoga Wizarda, čisto da se zna da smo najjači, jer će on meni sad te gobline bacat, pa bože, e, ako Peka uspije doć, tu, prije Wizarda, to mi rec, i sad imamo Zep, čekamo, ako Skeleton Army pusti frajer, ajde pusti Skeleton Army, pusti Skeleton Army, frajer. O, tu ću zepat da ova musketir ništa ne radi. I idemo sa... Sad ću poison pustit, ugle. Gore ću poison pustit. Znači, gledaj sad ovo. Pa ja ću njega riješit, šnitri moji, pa ja sam postao profesional. Daniel, ti si noob. Ti si noob. Znači, ti nemaš pojma. Ja igram s ovim dekom koji je star 10 godina, znači, meni nije dobro. Meni nije dobro. Vidi... Frajer, šta... O, i frajer je fullo raketo, ljudi moji. O, idemo malo archere, šaljamo. Nema zezancije, tu ćemo ga napasti s ove strane. Ma lagan, to mi to. Pa nema rješenje. Peku ćemo pustiti dolje. Ajde, de, molim te mu uništi to. Ništa, Wizard ide. Boom. Pa kako sam ja to skalkulirao? Znači, nije normalno. Okej, morat ćemo pustiti. Pustit ćemo ove gobline. Da se protektamo. Inače, pustili bi Peku. Pustit ću Peku, ali kad budem došli na 10. Dođemo na 10 pa ćemo onda Peku pustit. Šta bi on mogao to odigrati jer ja nemam niš baš puno. E ništa, morat ćemo pustit to. E, će Peka stić doći?
A neće stići peka, ali dobro, zato je... Dobro, stigla, realno stigli smo doći na vrijeme. I sad šta ćemo napraviti, ja bih čak čuvao sad poison. On je opet fullo. A mene neko zeza. Ovo je lik trola, on je, mislim da je on odusto. Mislim da je on odusto, ljudi moji, znači... What the hell? On je odusto od života svoga. Puf. Puf. Evo mu na, i gobline sam, pa sve sam pobacio, znači evo ti na legendo, znači gotov si, gotov si. I tri krune smo osvojili, nitri moji, pa ovo je lagano, ovo je lagana igrica, doslovno je lagano. 33 trofeja, silver chest, plus 22 coinsa, koliko imamo sad coins, imamo 46.000. Recite mi koji deck bi trebali igrati, znači imamo ovaj tu deck, imamo ovaj tu neki stari sa giantom. Imamo i pumpom, logično, za eliksire, imamo sa baby dragonom, ovaj inferno dragonom imamo, imamo i mirror, svašta nešto tu imamo, vidim da tu imamo, igrali smo barbarijan, se sam igrao, igrao sam sa skeletonom, sa eliksirima i svašta nešto sa tu, i ovaj sa hog riderom i graveyardom. Hograjder, Graveyard, to je bilo nekak, ne znam, šniteri moji, u to vrijeme kad sam ja igrao, to sam igrao, ja ne znam, nemojte mi sudit, nemojte mi pričat, mislim, pomozite kasnije, evo, pogledat ću malo na... Uglavnom, šniteri moji, došli smo do kraja samog videa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, zašnitajte taj like, zašnitajte subscribe, uključite sve notifikacije, jer svaki dan izlaze videi, i ajde da na ovom videu bude minimalno 5000 lajkova ako želite novu epizodu Clash Royale-a, i naravno, pišite mi ime za klan koji ćemo napraviti u Clash Royale-u ako budete to podržali. Mi se vidimo, šnitrimu, i u sljedećem, a do tada znate i sami, veliki, veliki pozdrav!